I čao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ću vam pokazati sve naše automobile koje mi trenutno imamo. Znači, mi do sada smo sigurno promenili preko 30 automobila, sve za klipove. I sad, evo, trenutno imamo možda najispravnije, to jest u svaki automobil ima akumulator, svaki automobil može se upali, svaki automobil može se vozi, čak samo da im koliko su registrovani, 1, 2, 3, 4, 5, 6 registrovanih automobila imamo, znači koje možda se voze, a ranije smo maltene, svi su bili neregistrovani, čak i ovi naši možda neki nije bio registrovan. Tako da počinjemo sad od polija, prvo ide poli, pa ćemo da pričamo o kadetu i svako sve da ih pređemo, čak imamo i Fiću, Fić ide za kraj. Tako da je, koliko to automobila, čovječ, ajde će da izbrojimo. Ništa, krećemo. Evo ga Poli. Poli je automobil, to jest to nije naše, to je od Jugoslava, JUCTF. Njegov auto, vojni, militari, mi smo ga farbali, farali mu jedan far, ali uglavnom pali. Znači, auto pali, može da se vozi, ima malo rđu, ali malo. Čikica kaže da može da prođe tehnički, da mu ovo ništa ne smeta, ali ako ispadneš, ne znam šta da radiš, evo ima. Ovo smo isto pravili za neki video, sad ako ga zaglavim ne mogu odgledati, čekaj, ovo. Kao brava da se zaključa i sve to. Znači, ovo je military car, vidite kako lepo izgleda, samo ovaj farm nam je ispao, ne znam tačno kad je to bilo, ali eto vidite, znači to je prvi auto poli, znači radi, pali, akumulator, sve ima. Drugi auto, Opel Kadett. Bio je registrovan kad smo ga dovezli, znači bio je malo, mislim, registraciju još 2 ili 3 dana, ne znam tačno. Sad nije registrovan, ali je ispravan. Prvi dan, ljudi, prvi dan kad smo ga kupili. Znači, mi smo odmah napravili neki dva videoklipa. Prvi je bio pregled, drugi je bio test. U testu je odmah ispala, mislim se to zove polusovina, i ostavili smo ga u njivu maltene. Dovukli smo ga i namestili smo to. Sad samo ne smemo da ga zapnemo mnogo, ali radi. Znači, može se vozi, čak ima akumulator. Akumulatora imamo sigurno, pa brat, bratu, 20 komada, brate. Znači, za svaki auto koji smo kupili, malo ne smo dobijali akumulator. Ovdje su svi, u automobilu su svi ispravni. Znači, može da pali ono, da verlate duže i to, ladno vreme i to. I imamo pola garaže sa onim neispravnim, to jest, koji ne možete napune. Znači, Kadett, skoro kupljen. Malo klipova sa Kadettom, zato što je bio stao odmah. Evo, sad smo ga pripravili, pa i može se vozi za neki naredni klip. Bio je do skoro registrovan. Novi auto koji je stigao pre par dana, Golf, registrovan još, mislim, 2 ili 3 mjeseca. 3 mjeseca registrovan Golf, ima plina testiran još 2 godine, čini mi se. Za mene, Golf, brate, kao u karate se vozi, znači kao ono šinska kola, nemam pa kao tam traktora se vozi. Znači, mnogo je neko krut, nije, sedišta mu nisu udobna. Pozadi, zadnje sedišta jesu, prednje uopšte nisu. Joci se sviđa, meni se uopšte ne sviđa. Znači, ja ne znam kako, ok, kapiram. Znači, Golf izdrži, može se voziti dugo i sve to. Ali, brate, znači, ti ako se voziš, treba malo da uživaš, malo ti bude lepo. Meni uopšte nije. Vozio sam ga par puta i ono, znači, može da me preveze. Čini mi se kao da je dosta pouzdan. Naprimjer, kad se vozim, nemam osjećaj da će on da stane, pošto jako je star dosta. Jedina njegova mana trenutno jeste što mora malo limarinski da se odradi i mora da mu se sredi kvačilo, to jest kad pustate kvačilo tek pred kraju gore hvata, sad da li je to sajla, da li je otišla lamela, ne znam, ali to jedino mora se uloži. Ali iza njega je naša legenda, možda da pođete da pogledate vi to, naša legenda, idemo ovako u krug idemo, pa ćemo da završimo sve automobile. Ovo je naša legenda, ljudi, Ford Orion. Jezda on sad ne liči na Ford Oriona, to jest ne liči ni na šta, ali to je, ja mislim, prvi auto koji smo kupili za klipove. Znači, prvi auto stoji tu, nema prodavanja. Znači, ovog ne prodajemo, pa ne znam koliko pare da nam daju. Dobro, za 2-3 eura bi se razmislili. Ali ne, ono, nećemo da ga damo. Eto, tu stoji, samo mu fale gume. Ljudi, mi smo njega, maltene, išli u plajmu, zapali smo ga, stao je. Znači, on neće da vuče uopšte, oladi se, brati, tera. Tako da, eto, vidite, s milion klipovima sa Fordom i dalje tu, i dalje pali, znači da sad ubacimo, on mislim da nema akumulator, da ubacimo akumulator, da upalimo, pali smo ga i pod snegom, pali smo i pod, znači ja ne znam šta je sve nije preživeo, vidite, stoji napolje na kiši, ništa ga ne štiti i on pali, čoveče, znači nevjerojatno. Znači, ja da sad, kad treba da ima nov Ford Orion da se kupi, ali ono, da bude tehnologija iza, da je isto kao
ovaj stari Ford, lagano kupiš, brate, i miran si 30 godina, znači ne mora ništa da radiš na njega. Znači stvarno je perfekcija auto. Još jedna legenda, brate, to je prvi auto koji smo kupili za vožnju, ne da klipove, ne da uništavamo i sve to, to je Ranger, brate. Kad smo ga kupili, bio je ono full ispravan, znači malo smo ga mi čukali, ja sam skršio far, i od sam mu i čepio branik. Tako, znači malo po malo, počeo je da rđa sa sve strane. Tako da, i sad mu je istekao atest i ide u penziju, ne možemo da ga vozimo. Ako nas zaustavimo, da nas oderu. Jezda on ima registrovano, ne znam još koliko, još mjesec, dva, ali, brate, ne smemo da vozimo. Tako da, ako nađemo neki da kupimo isti ovakav, pa da možemo da ovaj bude za delove ili nešto da radimo, inače ovako stoji. Prezdovim sam ovim autom, vozimo ga već, ne znam, 2-3 godine. Ima ove popravke, a ljudi, to se vozi, brate, nenormalno. Po 200 km dnevno prođe, brate, znači haos. Pre par dana smo pričali baš koliko smo otprilike prešli. Otprilike smo prešli oko 70.000 km. Znači sa, i to, ljudi, pazite, imamo taj neki kao zajednički auto. Imamo još dosta krševa koje vozimo ovako. Imamo ja punta i oca Škodu. I zamislite koliko kilometra mi prolazimo dnevno. Znači, samo od našeg sela do Niša imate 50 km, znači dodate se, vratite 100 km. Ja dešavao se par puta da odemo i po više puta dnevno do Niša. Menjamo automobile, vozimo, idemo, znači nama je bitno jako da ima plina, a on imao plin i malo trošio, tako da smo se baš izvozili, brate. Ništa, Ranger, penzija, čeka nekog novog Ranger da možemo da prepakujemo delovi i ostalo. Sljedeći auto, Fiat Punto. E, ovo je moj, kao da kažem, prvi auto. To je prvi auto koje je samo moj, jer sam ja skupio pare i kupio sam ga. Skoro sam imao jedan problem sa puntom, pa nije bio tu par dana. Desilo mi se to da mi čep za gorivo nije bio dobar. Nije bio dobar, nisam ni to ne znao, ljudi. Kad ja prvo ne vozim na benzin, vozim na plin, retko kad isipem gorivo. I desilo se to da je ušla voda u rezervar i da meni crkla pumpa za gorivo. Ali dok smo skontali u čemu je problem, pošto je pumpa prespojila, struja nije bilo nigde u automobilu i par dana je stojio dok su provadili šta je problem, sad je sređen. I ja sam mislio, ljudi, znači pre, dok nisam imao auto, te neke probleme što se vezane za auto, ja nisam imao, pa nisam razumio ljude koji se toliko sekiraju kad nešto nije dobro za kola. E sad mene on najviše nervira. Kad meni nešto nije na auto kako treba, kad mi se nešto samo čuje, znači nebitno šta je, prošli put je bila neka stara se otkačila i ona udara u rezervoar i mene to toliko oživciralo da sam ono teo da skrenem. Dok drug dođe samo prikači i kaže, evo, to je problem. Tako da, dok nisam kupio auto, nisam znao šta su problemi vezani za kola. Znači, to kao žena što može da ti iznervira, tako može i auto da iznervira, znači podjednako. Inače, ovako sam zadovoljan, mene punto vozi, fino ide. Jeste, ulažem u njega sređen, koji ne znam, kupio sam nove gume, kupio sam nov akumulator, eto te popravke što sam imao, ali brate, odemo na Sremsku Mitrovicu i vratimo se, znači 700 km da ga ne gasiš, znači malte ne, znači voziš kao metak. Ništa, to je punto. Idemo dalje. Sljedeći ljudi auto koji je tu, to je i ocjena Škoda. Juče smo imali neku akciju, smo neki auto da gledamo. Bila je kiša, prašina, ludnica, znači sve u isto vrijeme, gledajte šta je to, kao neka prlja kiša da je padala, šta je to već bilo. Znači, Škoda, ni onaj gel što smo mazali ne pomaže, brate. Okej, kad se krene se pere, gel vidi se kako se brže skida, ali brate, pogledajte na što liči. I on se skoro gledio u plinu Škodu, znači uložio lom pare, znači ja ne znam. Prvo, stvarno, puno mu je trošila Škoda, znači ja mislim preko 1.500 dinara na 100 km. Sad plin troši oko 600 dinara, znači to je dosta manje, jeste uložio, ali pošto se mi dosta vozimo, to će jako brzo mu se vrati, to jest da se otplati plin preko gorivo. Inače, ja ne znam da je nešto on puno ulagao u Škodu, znači sad ima taj neki plin i što je zamenio te neke delove, to je tad sad baš dosta ga iskoštalo, ali do sad neke velike kvarove nije imao. Znači, stvarno Škoda fino. Iskreno, on i nešto nije puno vozio Škodu, jer je više vozio i Ranger i ostalo, ja samo sam punta, ali nije taj zezno što mu prodao Škodu, znači stvarno ništa puno nije uložio, tek sad plin i neke delove što je menjao. Znači Škoda, bombona. Sljedeći auto, ljudi, jeste, koje beše brevobre? Renault Clio, jeste. Iskreno, kad smo kupili auto, nismo ga ni pogledali. Znači, dečko pozvao, dođite, mi pogledali. Toliko pare, toliko, malo te ne, samo smo kupili i oterali. Znači, kakav, ništa smo zagledali.
Ja sam oduševljen ovim autom, samo što je se desio problem, iskreno mislili smo da sve to mi sredimo, da napravimo, da se vozimo i to. Ali sad ima neki problem, juče se desio da krenu da čuka nešto napred, da li je menjač, da li je, ne znamo šta je. Tako da moramo prvo to da vidimo, pa će da vidimo da ćemo da ga sve da ga ofarbamo i da mu sredimo u vrliću što ima ovde. To i da ga dalje, i on je registrovan još, i da ga dalje vozimo. Jer ljudi, neverovatan auto, maltene. Znači, u prvu, drugu, treću, četvrtu, petu. Možda, u petu možete da vozite konstantno. Ako imate da sve oko 20-30 na sat ide, može sve peta, brate. Znači, stvarno, ima snagu dosta. Naprimjer, iste ko bi kaže kao ovaj moj Punto, ali, brate, je neverovatna snaga. Ja ne znam sad kako je to napravljeno, šta se desilo, da li se to razradilo ili šta već, ali, brate, auto ide ko zmaj. Ja uživam dok vozim. Stvarno, perfekcija, samo to da mu sredimo, da vidimo šta je, ako nije neki veliki kvar, da može da se popravi, jer ne planiramo u ove automobile da ulažimo nešto puno. Imamo dva automobila koje vozimo, a ove ostale, ako mora se priprave, da se voze neko vreme. I za kraj, ljudi, smo stavili dva motora. Imamo još jedan koji nije tu, u nekom klipu smo snimili kako smo ga skroz rasturili, sad ne možemo ga ni izvadimo, znači to je, Joca kaže da ga sve pacovi zeli. Tako da nismo hteli da ga iznosimo jer nije reprezentativan da se vidi, ali evo, Vespa i ovo je Yamaha R1, to su dva motora koje imamo, kažem i onaj treći koji se trenutno raspada. Yamaha, to ja ne planiram da vozim, evo i Joca će da upali da se čuje kako... Al sad ne znam da se čujem ja, trebalo da se čujem. Ove, ajde ove ne, bavaj brate. Ovo je motor koji smo dobili od jednog drugara da snimamo klipove. Dok on je tu, trudimo se da ga ne uništimo, znači pazimo kako možemo. Pazimo, eto prošli put smo vukli ovaj đavo. Vukli smo Golf, ali verujte mi da ništa nije osetio, znači ovo je jako, jako ovde dole. Planiramo sad u sljedećem klipu da probamo da zakačemo ovaj traktor i da probamo da ga povučemo, ali prvo ćemo da probamo pa ćemo da snimamo klip da ne sjebemo ovo. A drug nam je dao, pošto on nije tu, da koristimo klipovi ako se neko javi da ga prodamo. Znači za tu neku cenu koju on kaže, jer ovo nije naš motor, mi smo sipali gorivo i to je to. A što se tiče ove Vespe ovde, šta za nju da kažem? Pila je celu zimu na sneg i oca krene da ju pali u sred zimu i sjebe kurlu. Kurva se glavi sad neverovatno, znači mora čuk da uzmemo, imamo najveliki čuk, pa udarimo kurvu, da se razglavi, pa cimnemo na dole da upalimo. Pa se onda ponovo zaglavim i ponovo razglavimo i tako u krug. I to je to. I Fiću, ljudi, Fiću vam nisam rekao, Fić je skroz dole, evo sad će da snimi oca, tu je Fića. Samo da ja prebravim, Fića, znači on... Kad skupimo novac da ga restauriramo, će da ga restauriramo, zato i ne radimo ga trenutno jer treba pare. Treba pare se plati neko da mu da limariju, treba pare, nismo mehaničari da sve to, no, da ga završimo, ali bit će. Samo da ih ja preprojem, Fića 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 automobila koje sam lepo izbrojao, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, i imamo ovde 3 motora. Znači 9 automobila i 3 motora trenutno. I imamo jedan dron, ako nekom nešto znači. I u nekom narednom klipu možda da snim sve jedan klip gde ćemo da skinem thumbnailove od svih automobila koje smo imali. Pa da ih iskomentarišem i da napravim na video sa svim našim automobila. Mislim, nisam siguran da ih je bilo preko 30, ali nisam siguran, to ću da pravim video da vidim. I ljudi, to je bilo to što tiče ovog klipa, nadam se da vam se svidio klip. Pogledajte koliko ovde automobila ima, jeste malo ličan na otpad. Ali šta da radim, znači nisu ne do neki ne znam koji automobili, ali za naše klipove su perfekcije. I ništa ljudi, vidimo se u sljedećem klipu, zapratite me na Instagramu, subscribe se na kanal i pozdrav!